Ja sam glumac i ono što je odredilo na neki način i moju karijeru i moj život je činjenica da mi je otac bio učitelj, da sam rođen u školi i da sam odrastao u školi, u okruženju učiteljica i učitelja. Ja znam da prepoznam dobrog učitelja, dobrog nastavnika, dobrog profesora. Znam to od rođenja. Andrej Pavlović je jedan od tih, sigurno jedan od najboljih koje sam, od svog rođenja do danas upoznao. Informacija o izboru za finalistu Global Teacher Prize-a je, ja moram da budem iskren, došla zaista onako malo šokantno po mene. Nisam očekivao da iz Srbije može neki kandidat da bude finalista, tako da emocije su bile po dobijenju te informacije poprilično izražene. Andreja Pavlovića sam zapravo upamtila nakon prvih par minuta poznanstva. Imao jednu posebnu energiju i entuzijazam koju ja delim sa njim. Andreja Pavlović je matematičar, sličnih smo godina, ali je izabrao jedan drugačiji put od mene. Andreja Pavlović je nakon studiranja u glavnom gradu Srbije, Beogradu, izabrao da se vrati u svoj rodni grad Smederevo, to je jedan mali grad blizu Beograda, i rešio je da posveti svoj život radu sa decom. Ono što me motiviše je da pored mog imena uvek stoji ime moje škole, Oša dr. Jovan Cvijić u Smederevu, ime mog grada Smederevo i ime moje zemlje Srbije, tako da ovo je jedna specifična nagrada koja nije lična, već sa sobom nosim zajedno sa svim i mojim učenicima, sa svojim bivšim učenicima i sa sadašnjim učenicima, sa svakim njihovim uspehom i svakom iskrom u njihovim očima koje su mi pomogle da budem bolji nastavnik. Ko je najbolji nastavnik? Najbolji nastavnik je onaj koji uspe da dođe do uma i do srca svojih učenika. Onaj koji uspe da ih nauči ne samo sadržaj, nego kako to znanje primene, kako da ga podele sa drugima i kako da ga dalje razvijaju. Andreja je nesumnjivo jedan od takvih nastavnika. Nekad je bilo lakše reći ko je dobar nastavnik i ko je najbolji među nastavnicima, zato što su nastavnici se trudili da naprave te mlade ljude po uzoru na uspešne odrasle. Danas više nije tako. Mi ne znamo šta će biti uspešan čovek u budućnosti i moramo da izaberemo nekog drugog, nekog ko će da spremi učenike za jedan svet pun neizvesnosti. Ja kada bih morao da biram svog nastavnika danas, verovatno bih izabrao nekog kao što je Andrej. Kad finalista Nacionalne nagrade Prosvetitelj za 2024. godinu, nastavnik matematike Andreja Pavlović, dospe među 50 najboljih nastavnika na svetu i takmiči se za Global Teacher Prize, to već ozbiljno svetli. Kad nešto tako jako svetli, mora da bude vest. Treba nam što više takvih vesti. Potrebni su nam Andreje i prosvetitelji. Pa kad izveštavamo o nestašicama, neka to bude o nestašici neznanja. Andreja ne uči decu sabiranju. On ih uči udruživanju, zajedništvu, slozi, timskom radu. On ih ne uči deljenju. On ih uči razlikovanju pravog i lažnog, istinitog i pogrešnog, dobra i zla. On ih ne uči množenju. On ih uči stvaranju, kreiranju, umnožavanju lepoga i dobroga. U Andrejinom radu oličava se u stvari ono za čim traga i što promoviše nagrada Prosvetitelj, ali i nagrada Global Teacher Prize. I jedna i druga nagrada promovišu nastavnike koji svoj posao rade kao misiju. Misiju podrške svestrenom razvoju dece i mladih, bez obzira na predmet koji predaju. On drži svoje učenike podalje od ekrana, ali međusobno jako blisko. On pravi tim od svojih učenika i to radi odlično. Ja mislim da je takav čovek model za dobrog nastavnika. Da li on je najbolji nastavnik na svetu? Pa verovatno to nikad nećemo saznati. Nama je samo bitno da imamo što više nastavnika takvih kao što je Andrej. Takođe, ovo je i posebna nagrada za sve moje kolege koje sa istom energijom i svom posvećenošću daju svaki sekund svog života kada uđu u učionicu da podignu edukaciju na viši nivo. Ovo je jedna i velika obaveza za mene da otvorim vrata našoj zemlji i svim našim edukatorima, da se naša reč daleko čuje i da probamo da iskoristimo ovu priliku kako bismo promenili obrazovanje u Srbiji.